više pluseva za taj servis u backhand. Federer je ponovo u finalu Halea. Ali Federer je zaboravio da je meč gotov. Pa da li je moguće da se ovo desilo? Izgleda da je razmišljao samo o igri i o tome koliko mu je dobro na terenu. Očigledno. I njemu može da se desi gaf. Jedan čas i 13 minuta igre. Dobio je Federer meč rezultatom 6-3, 7-6, a zaboravio je da je dobio meč.